Dobrodošli na Iron Fitness YouTube kanal, ja sam Igor, kondicioni trener. U prethodnih nekoliko klipova bavio sam se bench pressom, pa hajde da nastavim sa tom tradicijom i u ovom videoklipu. Dakle, ovaj videoklip posvetit ću temi pravilnog hvata u vežbi bench press. Primećujem po teretani da pojedini vežbači često koriste nepravilan hvat kod vežbe bench press, bilo da je on kosi ili ravni. Naime, prilikom držanja šipke, oni palac stavljaju s iste strane gde su i ostali prsti. Takav hvat se naziva monkey grip ili suicide grip, odnosno majmunski hvat ili samoubilački hvat. Zašto? Pa zato što šipka veoma lako može da sklizne sa dlana i tako vas povredi. Pravilan hvat bi predstavljao pravilno obezbeđivanje šipke, a to je da prebacivanje palca sa suprotne strane od ostalih prstiju. Samo tako možete bezbedno da izvodite potiske sa klupe. Takođe, primećeno je da mnogi vežbači stavljaju šipku previše visoko na dlan, blizu korena prstiju, što nije dobro i što dovodi do prevelikog pregibanja, odnosno savijanja šake, što uzrokuje veliki stres na zglob ručja. Naime, pravilno je da se šipka postavi bliže korenu ručja u kosu. Eto, to su neke sitnice koje mogu da vas spasu od povreda, koje mogu stvarno biti fatalne ako se grip, odnosno hvat, nepravilno koristi. Eto, toliko o ovoj temi. Naravno, za više pitanja, tu sam, slobodno pišite. Ako želite vrhunsku kondicionu pripremu, slobodno me kontaktirajte. Ili ako želite moje kompletne planove ishrane i treninga, kontaktirajte me, naručite vaš plan, veoma je brzo gotov. Do sledećeg gledanja, vidimo se.